Nekada su branili državu, sada hoće da je tuže. Više od 40.000 vojnih penzionera traži da im se isplati u proseku po 300.000 dinara, jer im kažu država toliko duguje za neisplaćeno povećanje penzije u proteklih 5 godina. Prošlog juna Ustavni sud naredio je Upravnom sudu da u roku od 60 dana ponovi postupak po tužbama. Još nije doneta ni jedna presuda, kažu u Udruženju vojnih penzionera. Koliko Upravni sud ne donese u najkraćem roku presudu, ništa nam drugo ne preostaje nego da se obratimo Međunarodnom sudu pravde u Strasburu. Pružimo sve usluge našim korisnicima vojne penzije, napišu tužbe i finansirat ćemo to iz naše članarine. U Upravnom sudu nisu želi pred kamere, ali su nam dostavili saopštenje u kojem tvrde da postupanje u roku od 60 dana nije obavezujuće, kao i da su donete prve presude. Kažu nisu oštetili ni penzionere ni državu. Cilj je, poručuju, bio da sudije donesu takve odluke kojima se mogu predstaviti pred sudom u Strasburu, ako penzioneri pokrenu postupke. Ne postoji zakonski osnov za ispunjavanje zahteva vojnih penzionera. Izričiti su nadležni. Oni su tražili vanredno usklađivanje svojih penzija kao i ostali penzioneri koji nisu vojni penzioneri, ali na to nisu imali pravo u momentu kada su ga tražili. Jer moment uvećanja, vanrednog uvećanja tih penzija tiče se 2007. godine kada su vojni penzioneri bili izvan ovog sistema penzionog. Ukoliko bi Upravni sud presudio u korist vojnih penzionera, iz budžeta bi moralo da se izdvoji između 10 i 17 milijardi dinara. A ako nezadovoljni presudama domaćih sudova pravdu zatraže pred Sudom za ljudska prava u Strasburu, broj tužbi pred tim sudom drastično bi se uvećao. Srbija se već sada sa 10.500 predstavki nalazi na 4. mestu.